I ćao svima ljudi, dobrodošli u još jedan gameplay. Danas igramo Watch Dogs, kao što vidite. I nastavljamo tamo gde smo prošli put stali. Pero, nemoj da izlaziš pored mene, vidiš da snimam, kako te nije sramota. I evo nas ovde. E sad, ovu misiju ja nisam znao da uradim. Ajde vidimo baš ovo, jer nisam znao da uradim prošli put. Okej. Moramo da nekog da hakujemo, okej. Ajde. Ko to mene hakuje, a? Jer ne znam ovu misiju ovde. Možda ću i failovati sada, ali jednostavno ne znam da uradim ovu misiju. Mislim. Tu si bre, pero! Uuuu! Sam uspio, ej, šta je sad ovo? Šta je sad, šta da radim? Sukces, dobro, uradili smo, gde je on? Što ne mogu da pomeram mišljam, šta je bilo sad? Ovo, escape. E sad, joo, trebam da begam, jaa, zaboravio sam, eee! Dobro, nešto, uvjetit će me policija. To jest, moram brzo da nađem vozilo. Bekstvo za sre... Bekstvo za sre... Ne, lego, ne znam što sam htio da kažem. Pa pomeri se, bre! A ništa, uvijem na policiji. Ništa, ali uspiću da ne pobegnem. Nadam se. Bežimo sad. Brat, ovo izvadi cijelu cijelicu iz betona, je. Tu mi se uvijek svidalo, izvadi cijelu banderu, ono. Nije normalno, ne. Svoje smo. Ču pobeći ja od ove policije. Oće, ako mi ne veri više. Ali oni jako brzo idu, ja ne verujem kako oni piče. Dobro što još mogu cijelu banderu da izvodim iz... To je to. A što si seo ovde? Ili sela, ne znam. Ne znam. Uspeli smo da pobegnemo od policije. I nastavljamo misiju, šta sad trebam da radim? Opet imam smartphone, dobro, šta sad? Čekaj, šta da radim? And online con, dobro, gdje je to? Evo ga. Uuu, brad. Pojme ih tu puno, ne znam šta da radim, ja sad ovdje. Ajde ovo ovdje. Kako će mi da označi? Da li ovo moram sad da radim ili... Neće ovdje. Ili je to sve glavna misija, ako je sporedno, da nećemo da radimo, to je, ne verujem da će raditi sporedne misije. Nije sporedna, dobro. Neće da radim sporedne misije. Nisam još primetio u igrici da pada kiša, baš bih volio da vidim efekat kiše, pošto na starom, opet ja na starom, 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 kad sam igrao na starom procesoru, baš je bio do jaja efekat, onda sam igrao na low i na 720, tako da nisam ja baš mogu da vidim u fullu. Tako da ja čekam da pada kiša u igrici da vidim kako to izgleda. Pošto znam kada pada kiša u svakoj igrici, 3 puta bolje izgleda grafika. Ali iskreno. Šta je ve de begaš i ti? Moram da obučem neku drugu jakonu ovdje da malo bolje izgleda. Čekaj, ovdje imam ovo. Opet ja ovo. A zašto to moram da radim? Neću to da radim. Neću. Hoću da radim misu. To možda uradim kad budem sam, neću sama da vas smaram s tim. Tu da idemo. Nadam se da imam mesta na hard disku, pošto u zadnje vreme je toliko igrica sam skinuo da... Nadam se da će još ovaj gameplay da stane. Ali bukvalno tako stojimo. Neki auto. Pa ajde, uzet ćemo tebe. Nisam još otkuć, e da vidim da li imam skill pointe uopšte. E, pa u skill, da vidim da li imam... Uvijek imam 3. E sad, driving, e ovo mi treba, šta je to, to da, e to nam treba. Svakako, šta je ovo? Imam 2 još, a šta je ovo, za šta je ovo? Pa ajde uzet ćemo i ovo, i da malo bolje, ono, da bude bolje vožnja.
Tako da, gasi bre tu muziku, jao, kako me to nervira. To jest nervira mene kad igram sam nego zbog YouTube-a da ne kaže da ću dobiti copyright i to. Idemo na misiju, ljudi. Šta da vam kažem, igrice mi se sviđa, znači stvarno mi se sviđa. Pre sam rekao da je sranje kad nisam mogao da igram, ali stvarno mi se sad sviđa igrica. I planiram da je pređem, naravno. Čekaj bre, kako je sad onaj otišao? A moramo da ovdje da pobegnem brzo. Dobro, ovo lako ide, ne znam da bežim. Ne, hvate bre, kriminu, idemo. Dobro, neće, jao, beži sad ovdje, jao, da, ovo ide ovako. I hvata me, nećemo tako. Sad će ovdje da se pojavi. Pa da, evo ga. Evo ga sad ovde, ne smije da me uhvati ovo. Da mi juri tu u tri grada posle. Policija, neću moći da pobjegnem. Čekaj, ja trebam da stignem do misije ili šta? Ništa, ajmo do ovog. Ajde. Ovde. Dobro što se još vidi ovde na putu, ne moram gledati na mapu. To mi se, eto, sviđa. Da ne moram mapu da pratim. Jao, evo ga sad ovdje. E pa nećeš mlada stići, mamicu ti tvoju. Ne znam sad da li trebam da stignem na misije, pa će onda da nestane ovo, ili... Sad ćemo da vidimo, tu stići ona misija brzo. Ja mislim da jeste. Da trebam da stignem, sad moram da prođem kroz ovo sranje, ne vezi. Brzo će to da ide. Izvinjavam se. Ajmo. Sada vožnje, navikao sam se, eto, sad malo sam igrao igricu i vožnje nije već tako, ono, teška, ali nije ni za sad, ono, nešto vao. Ali nije teško, navikao sam se, mogu da kažem, ono, polako se navikavam na sve. I sad kad uđem u GTA, neću znati da vozim. Šalim se, naravno. Štiče, kakva je ta barikada bila tamo uopšte? Nisam ni gledao, ne! Promašili smo put. No problem, vraćam se ovdje. I da, ovo je misija se sjećam. Ako je to to. Evo ga. Hoćemo da skipujemo. E sad. Ja sam krenuo do jaja, evo ga pada kiša, sad ćemo vidimo taj efekt zajedno. I za sad dobro izgleda. Evo ono ga policija tamo. Mi trebamo da stigamo do tamo, sam da označim, nemoj da me skonta onaj tamo. Dobro. Gdje onaj sad otišao, jeste, idemo mi za njim. Nemoj sad da se okrene. Dobro, on polako ide. Kome bre? Dobro. Ne, provalit će me helikopter. Neće, uspjet ću brzo. Ne, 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 trči, trči, pero. Trči, ga ne trči. Došao sam ovdje, zakočio. Ovo je bilo dobar potez. Uspjet ćemo, bre, šta se nerviraš, evo, tu smo već. Evo ga. Šta ti je, bre? Sam rekao da ćemo uspjeti. E sad, mapa. Koliko snijam? 9 minuta već, pa kat, bre, ovo, jako brzo mi prolazi, ovo. Kad ja snijam nešto, pogotovo neku do jaja igricu kao što je ovo, meni se baš sviđa, ne znam kako vi stojite s tim, da nam se igrica sviđa ili ne, meni da. Nadam se sad da na actionu neće biti nekih dropova, pošto action, zezan, eto. Šta vam kažem, ja nemam nijedan drop, ni ništa ono, ali na actionu već možda bude, to jest možda kad završim snimak malo će dropuje, a šta da radim sad sa Frapsom da snimam, on pravi jako velike klipove i nemam toliko mesta na hardu, iskreno. Ovo ću vam prekinuo, neću sad da gledam svaki video.
Ja, gospodili smo, jo. Puf! Sako što mi je ubio, onda on ću izaći i izrešetat ću, dobro, ništa. E, ovo mi se svidalo, ovo je igrica, znači ovo je efekt, gledaj, možda driftuje ovaj. To je efekt kad driftujete, stvarno dobro izgleda. Mogu ovako da vam pokažem naprijed, ono, dim što izgleda, znači, dobro, sad je kiša, da, sad ne mogu toliko lepo. Koliko ćete vi da pričate, brate? Ja bi dinam emisiju, ne znam gde. To je dobro kad begate od policije, imate ovu blokadu ovde. Da vidimo šta sad. Aha, da vidimo koliko posto smo prešli ili šta je to. Ajde vidimo baš. O, vidite, gde piše to, gde piše koliko sam prešao tačno, ono? Ne znam. Alo? Statistika? Ne, kad vidiš ovde, znači 2,6% smo prešli igricu. Pa dobro, nije loše, imamo naravno neki skill, ne znam to ni gde piše kad ti imaš njim, nula, dobro, do jaja, dobar, dobar. Gajmo na misiju, ili može? Cash 3000 smo dobili. Malo se vozim ovde. Nego gde treba da idem, aj po jednog, a? Volim ovakve igrice da kaže, tamo idi, to uradi, a ne kao u nekim igricama. Prvo nađi ovo, pa nađi ovo, pa hakuj ovo, da bi dobio, gde trebaš da ideš, mislim, malo je to zajebano. Vidite, ovo da označi jednostavno, ja odem do tamo, nisu neke komplikovane misije, za početak, možda bude kasnije. I ja nisam gledao mapu, gledao sam gde vozim. Izvini, prijatelju. Onda idemo ovde. Opet sam uletao u njega jer gledam na mapu, a ne znam zašto kada mogu i ovde da gledam. Ali eto. Beži bre. Uuu, ali ga odbacio, brate. Open, ja sam sakriviš, da si brema se sakrivaš ovdje. Baš ću provati poslije da se obučem nekako na drugo djelo da stajem ovdje. Kaput kao. Moramo tu dole da idemo. Da, da. Skipovat ću ovo. Šta je sad? Open. Dobili su neki skill. New skill unlocked. Okej. Da li imam ja skill pointed? Imam 5. Opala! Ajmo da aktiviramo... šta da aktiviramo? Ovo ću da aktiviram, zašto? Najvjerojatnije će mene policija najviše da igori. Ne, neću to da aktiviram. Šta je ovo? A, ne treba, uzet ću ovo. Ne mogu to. A ništa, posle ću se ja skillovati sam. Ništa ljudi, hvala svima koji ste bili uz mene u ovaj gameplay, nadam se da vam se svidio, nadam se da vam se sviđa Watch Dogs, ne znam, napišite u komentara ako želite još da snimam, snimat ću, nije problem, naravno, sve za moje subscribere. Ništa ljudi, to je bilo to, ćao.